Pozdrav ljudi, Luka ovdje. Danas ćemo igrati jednu novu igricu koja se zove Rayman Adventures. Sa mnom je Serbian Skavad Stefan. ili samo Stefan, dobro. Približite malo, Stefane. Tako. Danas ćemo igrati ovu novu igricu. Mislim, nije nova. Možda neki od vas znaju za ovu igricu, ali ja nisam snimio još. Znači, ja sam ovo malo igrao da vidim šta se radi. Malo. Da, malo sam igrao. Samo sam odigrao 2 avanture i to je to. Znači, Znači, ja znam kontrole ovdje lepo. Idemo. Ja ne znam, prvi put vidim igricu. Da, znači on nije video. Ne. Šta ti skupiš? Ovo je njegov prvi put da gleda šta se radi u ovoj igrici, a sad ćemo pokazati. Šta to je neko jaje? Nije. To je neki patuljak, znam. Jednoga rebid. What the? Ladno jednoga rebid. Rebide! Dolaz vamo! What? To, ubili smo rebida. Šta si ti sad dobio? Nemam pojma. Pa i Ni ja to do sad nisam video. Pa i patka. Nisam baš... Brže od njega, bre! Gusar glupi. Tiš meni mog druga da napadaš. Koga ti napao? Na jednog prijatelja. Koga ti prijatelj naj? Nažalim za nekog civila. Mi moramo u ovoj misiji da ih spašavamo. Kako sam ja video. Wow, idemo na lijanu. Wow. Beži sa njega! To je civil, bre. A je dosta smrdi. Jao, koje potezi, bajo. I bam! Razbijamo pod. I to sklanjamo. Leptir. I skačemo. I razbijamo. I bežimo. Bjež! Smrd. Ide bre nazad, to bre. Uzeli smo ovo, sad moramo da se... moramo da ga spasimo! Spasavanje! Idemo! Skači, moramo da stignemo tamo. Ubit će ti civila. Neće, ne može da ga ubije. Jer sam ja tako rekao. Gdje si pošao, bre? Ko ćeš lapaču ne uži? Ja, stvarno. Ha! Možda tu još neki prolaze pre. Čekaj. Da proverim sve ove prolaze. Da. Čekaj. Ne! Ne, tu gore nisi još tu. Znam da nisam. Uhvati se! Ne! Raymane. Idemo. I jump. Ha! Svaka mi čast. Ja sam ti ja otkrio, ja sam pomogao. Ja sam ovaj sličan level već igrao, ali nije bio baš ovakav. Mapa je mislim ista, ali... Ha! Idi, Raymane. To je bilo to igre, ne, to si već bio. To je bio onaj coin. Ljetim. What? Razbijam pod. Kakav ti to pod, majko milo. Nije, treba se leptir da je dobro. Ajde, to smrdi, tamo ne ide. Beži! Opa, kako strašno odskočio. Let's go. Dobiš neku nagradu. Moram da oslobodim čoveka. Kako ga on ubija, brate? Ne idem na finish, neću. Beži tamo, moram da spasim čoveka. Kakvo razbijanje. Kakav kombo. Da. Ne, treba ti 3. Ne, beži tamo, neću da idem po tebe. Moram da spasim još nekoga. Idemo. Imaš i leptir, dosta leptir, da oslobodiš. Ma ne mogu da oslobodim leptire. Eto ih tu, bre. Eve! To! Ovo je skriveno. Sad ti je rekao. Idemo gore. Bože mog civila, bre! Šta je, bre, šta je, bre? Jesam ti je rekao. Iskačemo gore. Jesam ti pomogao, jesam. Možda.
Šta možda, šta lažeš? Sad ne pomažem, ništa. Šalim se, dobro, pomogao si. Ha, svaka mi čast. I kakav ti čast. Ole. Taj debeli, majko. Ne znam, neki gusar. Tebi gusar. Ajmo ovo da ubrzamo. Ajde, brže se kreći. Lijepo. Opa. Ba. Dobio si 5 gemova i neke hrane. Ljudi, mislim da ćemo odraditi par ovih avantura i da će to biti to. Da. Ajmo da osvojimo ovo jaje. Moramo da ga vratimo. Mislim da ćemo da dovršimo ovu Ko taj avanturu. Vern? Mislim da ćemo dovršiti ovu avanturu i da će to biti to. Zato što ovo je prvi video od ovog serijala, zato neće da bude predugačak. 100 gemova smo još dobili. Opa! Imamo 224. Tako je. Zašto ti gemovi složno? Nemam pojma. A da kupim ove tikete izgleda. Jedan golden lucky ticket. Znam što ovdje treba da radim. Znao sam šta treba radit. Neka pere mođu. Ne Hoću ja to da radim. Kad? Sad. Kako? Imam samo jedan. Nemaš? Možeš još jedan da kupiš. Ok, ljudi, ušla je od mog druga mama da vam sad u doću ja jabuku. da otvaram ovo. Ne sad. O ne bre, Ej! upali svetlo. Upali svetlo! Upali. Ne vidimo! Stefane, molim te, idi upali. Jesi. Izvinite ljudi, njegova mama stvarno nije normalna, gasi nam svetla. Ti začepi jedno. Dobro, ajde, normalno, ali ne znam zašto nam stalno gasi svetla. Dobro je. Stefan je vratio svetlo. Ubalio sam. Kažeš da ti ja ne treba, mi kažeš da mi je malo glupo. Nisam to mislio. Ne, šta si mislio? Da si ti glup. Ne. Idemo dalje. Idemo po jajce. Da, imamo da ga oslobodimo. Čekajte. Dobro, to je tu. Ok, idemo da oslobodimo jaješce. Šta se sad uradio? Dobili smo 5 gemova. Eto što smo radio. Ok, ovdje nema ništa. Idemo da uradimo šta god treba da uradimo. Možeš malo tiše da jedeš tu jabuku? Molim te. Stefane, bare nemoj da mljackaš. Opet ovi pirati, bre. Ajde, uzet ćemo ovog crvenog. On će i da ih tuče ako oni nas udare. Ovo bre, što je bre? Što je bilo bre? Razbijam zid. Što je to bio? Vidi ga. Lez doli. Čeka već da bonu. Da, i to veliku bonu. Bam! Pa sro. Šnackana! I... Opa, mogu da udaram. Ha! Svaka mi čast. Šta ti tražiš ovdje, a? A, šta je bilo, bre? Šta je bilo, bre? A? Šta je bilo? Tako je, svi umirate. Sad će nas nose. Nećete da me nosite. Ne treba meni vožnja. Ha! Udaram u vazduhu. Ego sro. Razbijam put. Uspeli smo. A nisi pogubiti treću konju. Pa evo, on mi je dao treću. Ok, super. Da vidimo šta smo sve dobili. Da bi si hranu. I onda Da bi si gemove. pare. To su gemovi. Da, gemova. I još gemova. Da, 5 gemova si dobio. Ja. A na njega se potroši koliko gemova? Pa 0. Oni su besplatni. Ti crveni. Da, njima moram da dajem butkice da bi u svakoj, moram da ih hranim da bi oni mogli da mi pomažu u svakoj. Ok, vratili smo jaje. To ljubičasto, poklon jaje. OMG. Ok, čekamo pola sata za njega. Zašto? Egg rescued. Spasili smo jaje. Skipuj bre tih pola sata. Skipuj bre tih pola sata.
Ok, sad ću, sad čekaj. Idemo. The Finish finish now. Čekaj da ga pretvorimo u golden jaje. Da. Ok, golden jaje. A ne možemo, ovo je neko kristal, ajmo. Idemo. Nemo šta ćemo dobiti. Ne, to sam ja. Ajde, pritiskaš. Čekaj, šta? What? Pritiskaj. Ajde! Oh! Mislim, sranje. Oh, baj moj, nije stranje, stvarno. Dobro. Dobar je. Da bi To je se... zadnji koji nam je trebao u porodici zelenih. Je! Imamo već dva, on je bio zadnji. Ti ćeš posljednji. Da. Vidi kako će se da pomogne u pomaganju ovog drveta da poraste. Oh my god, dao je 4. Dao je 4 pomoći. Oh my god. Opa, ovo je poraslo jako puno. Level up. Drvo je dobilo, biljka je dobila level up. Yeah, porodica se susrela. The green pieces, family completed. A sad su ovdje dole bili? Ko su oni dole? Yeah. Ko su oni dole bili? Sad čekaj. Tu mi fali isto još jedan, čekaj. O, dobili smo tiket. Ti sad radiš ovaj. Čekaj. Čekaj. No. What the fuck? What? Dobro, što? Ne, vrati nas u igricu. Šta je ovo sad bilo? Nemam pojma. Vrati nas, Luka. Čekaj, ajde. Vrati se na drugi način, onaj. Čekajte ljudi, pauzirat ću video pa ćemo se vratiti za sekundu. Nemoj. To nije jaje. Šta je to? Daj bre, moramo da snimamo ponovo. Ja ne znam šta se ovo izdešavalo. Ne znam stvarno. Znači vratili smo se u igricu, stvarno ne znam šta se ovdje desilo. Mislim da ćemo ovdje... Moram tiket. Da vidimo. Ljudi, ne znam šta se ovdje nama bilo desilo. Kao nismo mogli, nije nam snimanje nam je bilo zabagovalo, stvarno nismo mogli ništa da vidimo. Znači, zabago nam malo igrica i to. Idemo ovdje. Tickets. Ajde. Ali nemoj preko facecama, nego ovako ispod. Oh. Dobit ćemo izgleda. Ja, gemove ćemo dobiti. Potion. Mi smo tiket. Ja, dobili smo potione. U stvari to je dobro, možemo da ubrzamo jedno jaje ako ga dobijemo. Možemo 8 jaja da ubrzamo. Imamo 8. Čekaj. Da bismo achievement završili smo. Jej, 10! Jej! Uglavnom smo isto vrijeme rekli 10. Family man, mi smo familija. Ti smo Luka familija. Ok ljudi, mislim da ćemo ovdje da završimo klip. Ako vam se sviđa, obavezno ostavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem videu.